Nekadašnji učesnik elite Lazar Čulić Zola sinoć je ušao na imanje i opet napravio karambol sa bivšom devojkom Miljanom Kulić, a njena majka Marija Kulić se sada oglasila za medije. Naime, Marija je bivšem zetu poručila da je bolje da se od starta kloni njene ćerke, jer ona nema nameru da opet prolazi kroz isti haos koji se nekada dešavao. Videla sam sve i sve sam ispratila, ali znaju svi moj stav. Nisam ja za to da se oni spajaju, to sam naglašavala i ranije jer nisu dobri jedno za drugo. On živi kako živi. Miljana ima dosta pogrešnih odluka i mislim da je najbolja stvar da budu na distanci. Bolje tako nego da mu ja priđem i objasnim neke stvari, rekla je Marija za medije. Podsećamo, Zola je sinoć nakon razgovora u studiju krenuo ka beloj kući, gde se konačno suočio sa Miljanom. Ona nije mogla da sakrije da joj nije prijatno, pa je prebledala. On je krenuo redom i sa svima se pozdravio, a Miljana je ustala da ga zagrli. Pre ulaska u studio govorio je o njihovom odnosu i problemima iz Beča. Ona kako je krenula završit će u Dervenskoj bolnici. To mi je nešto što mi zapara uši iskreno kad si kući i osjećaš se nemoćno kad neko uzme tvoje ime u usta. Nervozan si i pod tenzijom nekom. Ona je mene nazivala raznim epitetima i to me je zabolelo. Ja još uvijek ne znam kakav ću susret imati sa njom. Ne bih voleo da bude neki rat ili tenzija. Ja ću biti neko ko neće biti inicijator sukoba i ako krene potrudit ću se da procente sa njom ne povećavam.